Перши подпредседатель влади Србији и лидер српске напредне странке Александар Вучић вјавил њешка же по конјец рока буду закончени вишлидни роботи вјазани за 24 спорни приватизацији и же тужительство на јих основи подзвигње оптужници. Ви ћете видети наредних дана наш жесток обрачун с организованим криминалом, завршетак 24 приватизације, још неколико важних акција државе. Biće veoma interesantno do kraja godine. Vučić varel že kad u decembru, abo po konjec januara, bude otrimana međivladova konferencija za skotru Srbija formalno počne prehvarki za Evropsku uniju, bude zrobena velika robota za našu državu i drahagu uniji bude ozbiljna i važna. Vučić poručal že hraždanje po konjec 2014. roku uvidza že možeme žić ljepše, že zaprovadzeni reformi, že vlada zradzela kradošoh, kriminalcoh i tajkunoh i že branjela i vše bude branic Srbiju.